načina, šta to znači? Vežba se izvodi tako što, pošto um pokreće telo, morate prvo da se usmerite tamo gde vaše telo treba da ide. U ovom slučaju, treba se usmerimo ukoso na gore, tako da kad naše telo krene unazad, znači prvo ode u, zatim ode u noge ukoso na gore, a vi treba da možete da ostanete u ovoj poziciji. Zatim promenite sve uma tamo i onda se vraćate stanje noge i dođete do ove pozicije. Znači um nazad, telo, um napred, telo. Naravno ne zadržavate se u ovoj poziciji unazad, već uradite ovako. Pri čemu glava ide na grudi, tako glava, da glava ne dodiruje pod kad odete u nas. Partner ovako i testirat ćete partnera tamo. Prvi test će biti odmah kad zaustavite partnera. Vić, ni, vić, ni, vić, stop, test. Ovo je došli gledan stavo. Prvo da se usmeriš daleko tamo kroz onaj zid i najdalje što sebi možeš mašno da dočaraš. Ajde. Vić, ni, vić, ni, vić, stop. Duže partner radi ovu vežbu, njemu usmerenje u napred postaje sve jače i jače, tako da nije nikakav problem da kad u momentu zaustavite partnera da prođe. Vić, ni, vić, ni, vić, stop. Ovo je lako test. Sada ćemo testiramo isto, samo što ćemo da promenimo ritam testa. Znači, u svakom tri načina testiranja koje ćemo danas da radimo, parametar koji se menja je ritam testa. Znači, intenzitet testa i položaj testa je isti. Šta ćete sada da uradite? Znači, pustit ćete partnera da stane, onda ćete da napravite pauzu između zaustavljene partnerovog tela i testa. Znači daćete vreme njegovom umu da se uznemiri i da ne bude usmeren napred. Znači, kada je test odmah, pošto telo ide napred i um je pre toga jak u tom smeru, idemo ponovno, vić, i, vić, stop, i telo je stabilno. Međutim, sad ću napravim pauzu i daću mu mogućnost njegovom umu da se vrati što ne bi trebalo da se desilo. Vić, i, vić, i, vić, stop. Sad je pao. Video sam da je pao test mnogo pre nego što sam ga testirao, da se sedi ovako popreko. Kako se to vidi? Pogledajte njegovo telo. Kad se zaustavi, šta će se desiti? Ide. Vić. I. Vić. I. Vić. Stop. Da li vidite šta se desi? On je uradio ovo. Uradio je ovo. I ovako se vratio u nas. Da li još jedan uradio je ovo. Uradio je ovo. I vratio se evo u nas, znači postoje otpon u nas. Ako je um usmeren potpuno tamo, onda telo ode nazad, ode napred i stane. Nema otklona u nas, znači ne uradi ovo, stane, pa se vrati. Znači telo treba da uradi nazad i da stane napred, bez ikakvog potpuno. Ne prođe. Idemo. Vić. I. Vić. I. Vić, stop, sad sam mi vratio, i sad je stavio. Prvi krene unazad i krene napred, kad
krene napred, pustit ćete vaše ruke kao platno u smeru njegovog kretanja. Kad mu kažete stop, onda ćete ruke da vratite kretu u test. Naravno, problem je što oči vide pokret ruku i nije sigurno lako držati usmerenje tamo kad nešto dolazi ovako kao ovako, znači u ovom ovom. Naravno, u tehnikama kad nešto dolazi tako kao ovako su partneri u različitim vrstama napada. Znači ovo između ostalog test za to da u tehnici stalno možete da ekstenzirate ki u napadu. Test izgleda ovako, idemo. Vić. I. Vić. I. Vić. Stop. Pokušaj da budeš svestan mojih ruku, ali da ipak održiš usmerenje napada. Vić, vin, vić, vin,